Naknada štete žrtvama trgovine ljudima nije bila tema državnog izveštaja, a pred UN komitetom državna delegacija se nije osvrnula na to pitanje. Problem sa naknadom štete za žrtve trgovine ljudima je u tome što sistem koji trenutno postoji u Srbiji nije dovoljno efikasan. Od 504 žrtve trgovine ljudima sa kojima je Astra radila, samo 3 su uspele da dobiju presudu za naknadu štete, od kojih je samo jedna presuda zapravo implementirana u praksi, tačnije žrtva je uspela zaista i da dobije tu naknadu. Ono što se dešava u praksi je zapravo da sudije krivičari ne odlučuju o naknadi štete, već žrtve upućuju u parnični postupak koji je dugotrajan, skup i koji zapravo izaziva ponovo dodatnu traumu žrtve. A ono što treba uraditi je zapravo dosledno primjenjivati zakon. Sudije krivičari treba da odlučuju naknadi štete u krivičnom postupku, a država treba da uspostavi i fond za kompenzaciju žrtvama nasilnih krivičnih dela, među kojima su i žrtve trgovine ljudima. Ono što UN komitet zahteva od države je da uspostavi efikasan sistem naknade štete za sve žrtve trgovine ljudima.